Šta se desilo? Gde smo to mi? Dobrodošli u challenge sa magičnim dugmadima. Koji bre challenge? Zašto smo u kavezima? I zašto su ovdje kamere? Jel nas neko prati? Hej, neko, spasite nas! Zašto se derete? Biće vam zabavno. Jillian, pritisni dugme. Ne boj se. Zaista, dugme ne deluje strašno, pogotovo što je dobila ukusno piće. Pogledajte kako je lepo. Sa šlagom. Jillian, to je sve za tebe. Uživaj. Samo ne zaboravi da dišeš. I pazi na svoju lepu frizuru. A za ukras malo lepog belog šlaga. Lepo ti stoji. Šlag je mnogo ukusan. Probaj. Hej, to je moj šlag. Wow! Baš ukusno. Tako je nežan. Pitam se šta će biti ako ja pritisnem ovo dugme? Šta imam ovdje? Aha, hrana za mačke. Svi ih jako volimo, ali sad je ova hrana doneta za tebe. Da, miris nije nešto, ali možda će ukus biti bolji. Ups, izgleda da Nancy nije oduševljena. Pa, nema veze. Možda će sljedeći put imati više sreće. Dakle, sad je opet red na Jillian. Pitam se šta je ovaj put čeka. Pritisnut ću ovo dugme. Da vidimo. O, da. To je svima omiljena kola. Gledajte koliko ima. Cela piramida. Jillian, pazi. Sad će sve pasti na tebe. Nadam se da nećeš dobiti kvrgu na glavi. Ali možeš uživati u hladnoj koli. Prijatno. Jo, ja sam dobila mačju hranu, a ona kolu, to nije fair. Nancy, pritisni dugme. Wow, to je ledeni blaster. Uz pomoć njega možeš zaladiti bilo šta. Probaj. Napunjen je i spreman za ledeni napad. Samo budi oprezna. Jo, Wow, smrznuta kola je još ukusnija. Kao da jedem sladoled. Cool. Jillian, daj meni da probam. Da sam ja zaladila kolu. Nećeš? Onda se pazi. Moj super zrak će te pretvoriti u ledenu statu. Sad možemo ukrasiti zimske parkove sa tobom. A dok Jillian ostaje ledenica, hajde da vidimo šta je čeka dalje. Kakao Nespik. Miris je prelep. A piće je vruće, taman da rastopimo našu snežnu kraljicu. Gledajte, uspelo je. A vruće čokoladno tuširanje, šta može biti bolje? O, da, kako prija. Hej, Nancy, tvoj blaster se ispraznio. Više nećeš moći nikog da zalediš. Jillian, pritisni dugme. Kod nas je ovdje baš zanimljivo. Svaki put novo iznenađenje. Šta će ispasti ovaj put? Wow, pa to su visokotehnološke naočare. To je tajni izum. Takve naočare imaju samo pravi špijuni. Pozajmit ćemo ih na kratko. Trebaju nam za izalov. Jillian, hvataj. Samo budi oprezna sa njima. Wow, kao da sam u kompjuterskoj igrici. Oho, je li to pomoć? Kliknut ću ovo dugme sa smajlićem. Sigurno ću dobiti nešto lepo. Upravo si, Jillian. Ova velika kanta sa slatkim kokicama od karamele ide tebi. Kokice su tako hrskave, taman za neki dobar film u bioskopu. Ali čak i bez filma imaš šta da radiš. Moraš pojesti tako mnogo kokica. To nije lak zadatak, ali verujem da ćeš uspeti. Joj, oduševljena sam, to je baš ukusno. Hoću da pritisnem još jedno dugme. Biram ovo roze. Da vidimo šta si dobila. O, veliko pakovanje sa Skittles bombonama.
Znam da ih jako voliš. Jao, to su moje omiljene bombone. Oduševljena sam. Cool. A šta iza ovog dugmeta? Jedva čekam da vidim. Oho, pa to je marshmallow. Cool, ima ih baš mnogo i jako su ukusne. Jillian, baš ti se posrećilo. Bukvalno se kupaš u slatkišima. Svi bi voljeli da budu na tvom mjestu. Uživaj. O, da, blago meni. Oduševljena sam. Hej, Jillian, hoćeš mi pomoći da izaberem dugme? Reci mi koje da izaberem. Da, pritisni zeleno. Hvala. Hajde, recite mi šta sam dobila. Žao mi da ti kažem to, Nancy, ali dobila si ružno slanu ribu. Joj, kako smrdi. Mada, možda će ti se dopasti, jer svi ljudi imaju različite ukuse. Neko obožava slano. Ajoj, izgleda da nisi zadovoljna. Ali šta da se radi, to su pravila našeg izazova. Tu možeš dobiti bilo šta. Jillian, prevarila si me, zato ću ti oduzeti tvoje špijunske naočare. Da vidimo. O, tu je nagoveštaj. Pritisnut ću dugme za izlaz. Jo, šta se desilo? U pomoć! Moj kavez će me sada pojesti. Dobro je. Jillian, sad je na tebe red. Izaberi dugme, ali bez nagoveštaja. Da vidimo šta je izabrala. O da, to je Nutella. Tako je slatka. Šta može biti bolje od ove čokoladne paste? Slatka, nežna pasta se odlično slaže sa marshmallowom. Oh my god! Divno, Jillian, dobila si sve najbolje slatkiše. Opet joj se posrećilo? To nije fair. Nancy, a šta čeka tebe? O, slatke bombone, Jelly Belly, cool. Ali postoji mali problem. Ove bombone imaju različite ukuse. Možeš dobiti bilo koji, nećeš znati koji dok ne probaš. Kakve zanimljive bombone. Probat ću jednu. Nancy, koju si bombonu uzela? Wow, to je čarobna nevidljiva bombona. Nancy, gde si? Hej, da li je pobegla i ništa mi nije rekla? Baš je bezobrazna. Nancy, gde si se sakrila? Niko me ne vidi. Cool, mogu iskoristiti to? Hej, moj nos. Pazi se, nevaljalica, sad ću te uhvatiti. Gde si, bre? Izlazi. Šta je to? Pa to je ključ od kaveza. Moram ga uzeti. To, slobodna sam. Sada, Jillian, izlazi brže. Hajde. Bežimo odavde. Ćao, čao, klovn. Zdravo svima, počinjemo. Potpuno sam zaboravila na naše devojke. Evo ih, dobrodošli. Ko će biti prvi? Spremna sam, napravila sam izbor. Baš hrabro, Miranda, svaka čast. Dobijaš puno žvaka. Rado bih ih sam pojeo, ali takva su pravila. Ovo je tvoje. Jedva čekam da vidim šta je tamo. Oho, miriše baš lepo. Mislim da su to žvake. Tako je, nisam pogrešila. Kako su slatke, baš kao što volim. Znao sam da će ti se svidjeti, uživaj. A ja moram da idem kod Eme. Jesi li spremna? Da, pritisnut ću dugme zatvorenih očiju. Nije loša strategija. Ovaj put te nije izneverila. Dobiješ cornflakes sa mlekom. Oh, kako hladno. Kao da sam pod ledenim tušem. Šta je to?
Opa, cornflakes. Cool. Sviđa mi se. Vreme je da probam. Dobro je što sam uzela čašu i stigla da sipam malo. Vidim da si oduševljena. To me raduje. Pa, idem kod Mirande. Kako si? Sve je odlično. Samo što mi se već vilice umorilo od žvakanja, ali to nije strašno. Bitno je da imam žvake, puno žvaka. Mogu da naduvam balone. Mislim da mi baš dobro ide. Pogledaj kako su veliki, ekstra. Baš sam se uvukla. U kutiji je postalo tako lepo. Ovo izgleda divno. A šta ako skupim svi baloni zajedno? Mislim da će biti dobro. Dođi ovamo. Cool. Gde ćeš, Miranda? Naš izazov je tek počeo. Stani. Vrati se odmah. Ne razumem šta se ovdje dešava. Miranda je upravo odletela gore. Moram da smislim nešto da je vratim. Prepusti to meni. Sad će sve biti. Hej, šta se dešava? Ko mi puca balone? O ne? Padam. Rekla sam ti da će moj plan uspeti. Hvala, Emma, ti si genije. Miranda, vraća se na mesto. Mislim da je treba vreme da se oporavi. Mislim da čujem ptice. Ko će početi ovaj put? Miranda, možda ti? Dobro, spremna sam da pritisnem dugme. Bravo! Kao nagradu dobiješ ovaj divan sir. Kako lepo miriše. I ja bih rado probao pače. Joj, kako boli, šta je to? Prestani! U redu, pogledat ću bliže. Jesi li zadovoljna? Hajde, probaj. Iskreno ne volim baš sir, ali nadam se da će mi se ovaj svidjeti. O da, super! Hvala! Svidjelo mi se. Dobro je što se sve dobro završava, ali za Emu sve tek počinje. Oho, već je pritisnulo dugme. Emma, molim te, ne brini. Imaš nešto posebno. To su miševi. Priznajem da ih se i ja jako plašim. Hajde, brže, idite u kutiju. Teško mi da se dugo nalazim sa vama. Napred, momci. Osjećam kako neko puzi po meni. U pomoć! Zaustavite to odmah. Žao mi, Emma. Takva su pravila igre. Bojim se miševa. Siđite sa mene, glodari. Ne sviđate mi se. Drži se, mentalno sam s tobom. To nije dovoljno. Pusti me odavde. Pre toga nisam voljela sir. Ispada da može biti ukusan. Mislim da sam čula Emu kako vrišti. Možda je gladna. Šta je to? Nisam više pritiskala dugme. Wow, sir! Baš na vreme. Odvratila sam miševima pažnju. Oprosti me, Emma. Ovo je početak nove runde. Miranda, znam da si najhrabriji ovdje. Počni. Bravo, izbor je napravljen. Sad ću ti reći šta si dobila. Nadam se da ćeš uživati u ovom zelenom slajmu. Tako se rasteže, super. Potpuno sam zaboravio da moram ga dati. Izvoli, Miranda, uzmi ga. Ovo će ti pomoći da se opustiš. Šteta što slajm tako dugo izlazi iz kutije. Šta je to? Neka zelena sluz? To je odvratno. U stvari, čekajte. Mirisni loš. Shvatila sam. To je slajm. Volim da se igram s njim. To baš opušta. Blago meni. Bože, koliko dugo. Bolje da sam izvadim ono što je ostalo. Hvala ti puno, to je super. Ja, kakva sam budala. Zaboravio sam na još nešto. To se također krilo iza dugmeta. Ove kuglice za slajm izgledaju ekstra. Miranda će sigurno biti oduševljena. Šta je ovo? Zar nisam već dobila sve što sam trebala? Wow, kuglice, tako su lepe. I koliko boja, super. Mogu da napravim crunchy slime. Treba mi još više kuglica. Kao što sam i mislila, Miranda je oduševljena. Tako je, nisam očekivala da dobijem toliko svega. Sad definitivno imaš šta da radiš, a ja idem kod Eme. Kako si? Nikako ne mogu da odlučim, ništa mi se ne sviđa. Ali ipak si to uradila i nisi pogrešila. Čekate pena party sa najboljim mehurićem od sapunice. Sad ću sve spremiti. Mehurići od sapunice, super!
Blago meni, treba mi još više. Trudim se, najbolje što mogu, Emma. Hvala, stvarno mi se sviđa. Priznajem, i ja sam oduševljen. Oho, koliki mehurić. Wow, sad sam unutra. Ne mogu da verujem. To je baš cool osjećaj. Neverovatno, Emma. Kako si ušla tamo? Hej, gdje ćeš? Stani, vrati se u kutiju. Miranda, šta da radim? Emma odlazi. Šta se desilo? Tako ste mali kad vas gledaš sa visine. Ne brini, odmah će vratiti. Ne može nas ostaviti. Oho, kakav tačan pogodak. Dobra si. U pomoć, padam. Oh, kako boli. Nadam se da je dobro. I izgleda da jeste. Mi smo odličan tim. I opet morate napraviti izbor. Srećno. Miranda, jesi li spremna? Ja sam. Nadam se da ću ponovo imati sreće. To ti garantujem. Opet si izabrala pravo dugme. Kad bi samo vidjela koliko igračaka ima ovdje. Siguran sam da će ti se svidjeti. Uzmi, sad je to sve tvoje. Ovo je nešto lagano i mekano. Igračke. Sve su tako lepe. Ja želim da ih stisnem i zagrlim. Medo, bit ćeš mi omiljena igračka. Pa, Miranda je zadovoljna. Hej, i vi idite kod mene. Ovo izgleda super slatko. Pa, neće vam smetati. Spremna sam da izaberem srećne dugme. Nadam se da me osjećaj neće izneveriti. Uskoro ćemo to saznati. Dobiješ nešto mnogo dobro. Oho, joystick. Pitam se šta će mi? Pokušat ću da uradim nešto. Možda će nešto izaći. Igra je počela. Budi pažljiva. Shvatam. Moram da izvadim igračke iz kutije. Pa moram dati sve od sebe. Miranda, sad je moj red. Izvini. Šta je to? Šta se dešava? Oho, odlično ti ide, Emma. I to je samo početak. Uskoro će sve igračke biti moje. Uzmi, Emma. Samo mene ne diraj. Plašim se ove stvari. Svaka čast, Emma. Divim ti se. Nastavi. Nisam ni planirala da se zaustavljam. Tek sam počela. Ovo je posljednja moja omiljena igračka. I to je pobjeda. Izvukla sam sve igračke. A šta ako nastavim da igram? Dosta, Emma. Nema više igračaka. O ne, izgleda da je i mene uhvatila. Pusti me, Emma. Prestani, igra je završena. Miranda, spasit ću te, drži se. Izgleda da je se sve završilo. Jao, moj joystick više ne radi. Prokletstvo. Preterala si, Emma. Pa šta? To je kraj. Izgleda da sam konačno napravio beskrajnu čokoladu. Moći ćemo da ga pijemo non stop. Jao, mislim da tvom piću nedostaje još tečnosti iz ove epruvete. Ne, sve ćeš upropastiti. Sve će biti u redu. Jao, gledaj, nešto nije u redu sa čokoladom. Pomere se. Jao, dobili smo čokoladnu eksploziju. Uzgred, celo lice ti je sad u čokoladi. I tvoje? Čudno, čak mi i ja sam postao brown kao čokolada. Slušaj, pa to jeste čokolada. Baš je ukusna. Stvarno, ne mogu da verujem. Daj da probam. Tako je, čokolada je ekstra. Jao, vidi, ovo je pravo zlato. I ja ga imam. Čuj, ko od nas ima čokoladu? Moja poluga miriše baš lepo. Osjećam da sam to ja. Pa probaj. Tako je, čokolada je kod mene. Ne treba mi zlato. Jel da? Možda i ja imam čokoladu. Treba provjeriti. Pa, jel čokolada? Jel ti se svidala? Ne, vidi, svi zubi su mi se slomili. Kako sad da živim? Da, baš si smotana, ali ne brini, imam plan.
Niko ne zna, ali ja sam zapravo zubar. Otvori usta, sad ću te izlečiti. Ne trebaju mi tvoje zubi. Imam bolju ideju. Daj mi zlato. Jao, hvala ti puno. Nema na čemu, ipak sam doktor. Ajde da skinemo poklopce sa zatvorenim očima. Kakav je Alex najbolj? O ne, neću da jedem ljutu papriku. Ali Alex će rado pojesti. Alex, vreme je za otvaranje. Jao, imam čokoladnu papriku. O ne, a kod mene je prava. Verovatno je mnogo ljuta, ali to je već tvoja stvar. U međuvremenu mogu probaciti svoju slatku papriku. Pogledaj koliko čokolade. Očigledno sad ja moram probati svoju papriku. Čudno, uopšte nije ljuta. Vidi, ima čokoladu unutra. Ako ja imam čokoladu, šta je onda kod tebe? Šta je tamo? Tamo je ljuta paprika. U pomoć? Ne znam ni kako da ti pomognem. Iako mislim da će te voda spasiti. Vruće je. Sad mi je još gore. Onda čekaj, sad ću se vratiti. Dok ti hodaš, sve ću samo uraditi. Eto, posebno za tebe sam doneo celu kantu mleka. Zatvori oči. Ne. Već sam sve sama ugasila. Jao, Pop-It je super. Mogu se igrati s njim. Slažem se, i ja volim te igračke. Ali zar ti nije čudno što se oba dvoje igramo s njim? Jedan od njih mora biti čokoladan. Ja svoj ne mogu ni da zagrizem. Vidi, nešto je nacrtano na njemu. Upitnik. I na mom Pop-Itu je. Hajde da ga pritisnemo. To je druga stvar. Sad imam ne samo gumenu igračku, već i čokoladnu kolu. Unutra je litra čokolade. Jao, tako je ukusna. Mlečne, to je moja omiljena. Imam ideju kako kombinovati čokoladu i Pop-It. Mogu sipati čokoladu u Pop-It i spašće čokolada u obliku Pop-Ita. Za to će mi trebati samo zamrzivač. To je to. Sad imam lep i ukusan Pop-It. Daj mi barem da ga probam. Šta još? Mogu i bez tebe ga pojesti. A ti možeš samo da gledaš. Baš si bezobrazna. Mada koga ja čekam? I ja imam kolu. Također mogu sipati u Pop-It i dobiti nešto ukusno. Bitno je ne zaboraviti da je stavim u zamrzivač. Šta može ispasti iz obične kole? Sad ćeš saznati. Hej, boli me. Vidiš šta si uradio? Nisam hteo. Samo sam jako žurio. Hteo sam što pre da probam svoju lizalicu od Coca-Cole. Tako je lepo, da i meni da probam. Naravno, ja nisam poštopan. Osim toga, ova lizalica je previše lepljiva. Bolje da pojedem tvoju čokoladu umjesto nje. U redu, vidim da ne možeš bez mene. Ne brini, sad ću ti pomoći. Mislim da je bilo jako zabavno. Slažem se. Eto, samo mi je kaktus nedostajao. I ja imam kaktus. Verovatno su jako oštri. Joj, stvarno. Jako se bode. Stvarno? Moram i ja pažljivo da pipnem svoj kaktus, a da se ne ubodem. Točno, mogu samo da probam iglu. Kako ukusno! Ovo nije igla, nego ukusan kolač. I ima ih puno. Posljednji je moj. Jao, kaktus mi je ostao bez igala. Ali nadam se da je ovako ukusan. Prelep je. Kao i tvoji brown zubi. Manje priče, više jedi. Ja imam pravi kaktus. Neće ga biti lako pojesti. U stvari imam dobru ideju. Da bi mi igle ne smetali, treba ih samo obrijati. Pazi, svele ti pravo u mene. Izvini, nisam primetio. Sad je ispred mene čelavi kaktus.
Ali zašto bi ga grizao kad mogu uzeti od njega najlepši deo? Sok. Fuj, to je užasno. Želim da probam, daj mi to. Ma pi koliko god hoćeš. Jo, fuj. Povratit ću. Odmah sam ti rekao da nije lep. Ovo je najgori sok koji sam ikad probala. To je novi iPhone. Pošto je kod tebe pravi, onda i ja imam čokoladni. Da, tačno, 100% je od čokolade. Vidi, ovo je prvi iPhone koji se savija. Osim toga, jestiv je i mnogo ukusan. Misliš da je to cool? Pa nije. Super je kad se pred tobom pojavljuje bilo koja hrana. Sve što poželim bit će na mom tanjiru. Mogu li i ja da probam? Ne, želim sama da pojedem sve to. Joj, ne želim da jedem buba švabu. Alex, izvoli. Ništa mi nije žao za prijatelja. Hvala ti Jao, buba švaba, spasite me. Fuj, gadno. To je prava odvratna buba švaba. I sad je na glavi Aleksa. Šta? Ne, neće dozvoliti da me jedeš. Oterali smo je. Da, i kao nagradu imam još puno slatkiša. Jao, Barbie, vidi, ovo je prava kamera. Slušaj, slikaj me jednom. Hoću lepu sliku. Hajde. Ispalo je super. Alex, možeš li me sad ti slikati? Hoću ja dobru sliku? Nema problema. Ispalo je vrlo zabavno. Čak bih rekao i smiješno. Smiješno? Pokaži mi brzo. Jao, šta si to uradio? Ja sam te lepo slikala. U redu, zaboravimo na to. Ja imam čokoladnu kameru. Pitam se koliko je ukusna. Jesi li video ovo? Pretvorila je naočare u čokoladne. Nisam to samo video, već ću i pojesti te naočare. Izgleda da mi nećeš ostaviti ni pače. Nema veze, onda ću pretvoriti u čokoladu svoje cipele. To je cool ideja. Jao, moja stara patika se pretvorila u ukusnu čokoladu. To je tako cool. Mogu li bar da zagrizem? Molim te, molim te. I ja ću ti dati svoju kameru. Ne može. Onda ću ti ukrasti kameru. Nećeš smeti. Ups, šta se desilo? Izgleda da mi pričljiva Barbie više neće reći ni reći. Mogu je i pojesti i neće mi ništa biti. To je tako cool. I ukusno.